Juri. Pojurio, zašto sam odmah ide u njegu. Thank you.
ispred. Thank you.
Hajde nadice. Nismo lepim povodom ovde, samo par reči da mi kažete po čemu ga ćete ga pamtiti. Po dobro. Volim ga najviše na svetu. Volim ga najviše što narod povlada. On je jako podijel utvrsa i sva okolna sela. Recimo, zvao je sve prvače, meni je Erno najviše. I moram da ga žalim. Nešto je meni zvajalo, što je dao narodu, ko je dao narodu, nego Pavle. Jeste. I čak u bračnim parovima apelovao da se momci žene, da će dobiti stanove i šta ja znam koje pare, venčanje i to sve. Znači, vodio ljude u Grčku, sve besplatno, znači, nema šta nije uradio za Jagodinu, kako ga čovjek ne bi žalio, kako ga ne bi mogu. I vama se našao kada se desilo na pljačka, momentalno. Jeste, ja sam pljačka prešla 7-8 godina i on nije uopšte najavio da će da pošalje. Samo neko meni pozvonio na vrata i ja onako pao s otvorim vrata kad kaže, evo nosim pismo od Pavle. Ja uzmem pismo i pogledam, 1,5 evra mi pomaže. Svaka čast. Pa ja udala pošto sam držala to u kući i tako se desilo, znači što je meni mnogo valio čovek, a kamoli narod, ajde meni što je i ne mora meni, ja imam, ali narod je taj pomogao, ja volim svako koji pomaže narod. Sem toga kada vam je... Sutra idem na Sahranu, mislila sam da ne mogu da idem, sam prehlađena, došao iz Kanade, ali ne mogu da ne odem. Kako da ne, poslednji oproštaj. Sem toga kada vam je poslao novac, šta biste još izdvojili, koju ste poslali? Pa nema šta da izdvojim više nego to što je. Nustom sam pevala u Jagodinjere i ja najviše. Znači, po tri koncerta u selu, besplatno. Sat vremena u jednom selu, sat vremena u drugom, sat vremena u trećem, tako sva. Po mesec dana. Znači, čovjek... I njegovi najlepši novogodišnji programi su bili na Palmi. Jeste. Nema šta više. Hvala vam lepo puno. Hvala vam. Ajmo da vas samo slikam lepo. E, super, hvala vam. Pozdravim sa svima.